Nalazimo se na najvišoj točki Medvednice, ne znam, nekoliko i nešto metara, ali nije bitno, preko 1000. I sad ćemo napraviti jedan spust do podnožja, to jest do kapelice dole u Šestinama, to jest crkvice. I ne znam kada vam kažem, trajat će vožnja par minuta, maksimalno 10, sumljam. I niš, ovo je vaš vozač Hecel, jedan pametan savjet, ne pokušajte ovo doma. Thank you.
maks, maks, maks.